sve to što ima nešto što nije dobro. Mora da se traže rešenje. Pa, tražimo rešenje danas u Vizuji. Jedan sastav koji ja sam pre početka utakmice i rekao, vezna linija naša je u rangu Srpske lige. Međutim, nismo odradili to, svoje prilike nismo iskoristili, dozvoljavali smo, znali smo kakva ekipa dolazi na goste, znali smo da su doveli 7-8 igrača iz Dinamo Vranja i oni, ovo im je treća uzastopna pobjeda, dali su pre naše utakmice na dve utakmice 11 gola, videli ste o kakvim se igračima radi, odlični igrači 10, 11, 17, odlični igrači, vidi se da prave razliku, naši igrači nisu odgovorili na pravi način, nismo iskoristili svoje šanse koje smo imali, moram da kažem, za razliku od prethodne utakmice kad smo bili domaćini. Micić posebno. Posebno Micić, u prvom poluvremenu Simonov imao je pas na drugu da spoji Marka Kostića da damo go. Ovo nije dobro, nije dobro zbog samopouzdanja ekipe, vidjet ćemo šta ćemo dalje. U Nišu smo prikazali mnogo bolju igru nego ovde. Jednostavno, ne možemo da, na našem terenu da prikažemo ono što... Aj, sad ne mogu da kažem što radimo. Evo, danas smo imali, osim Mirče Ćirića, svi su igrali, golmani, Ristić je branio, on ne trenira... Silom prilika. Silom prilika danas, ali on ni za jedan gol nije kriv. Mi moramo da... Da li dolaze na treninge ovaj fudbaler? Da, da, dolaze na treninge. Evo, mislim, ajde sad... Panić je radio u drugoj smeni, nije bilo, prepodne bio na trčanju. Ne mogu da kažem, mi smo fizički spremni, ali mi nismo odgovorili kako treba. Igrači iz Vranjske banje su odigrali jednu dobru odbranu i čekali nas na kontranapad i iskoristili su svoju prednost, videli ste, a mi smo imali u prvom poluvremenu gde ja tu ne mogu da utičem kao trener, ja mogu da utičem da postavim igru, ali i primanje i predaja, to je se zna gde se tehnički uči, gde se rade tehnički elementi. Mi smo imali 3-4 puta gde naši bekovi primaju loptu, primaju za njihove igrače greška. I tako, znači, primali smo golove kao početnici, nema opravdanja, izveli smo jedan respektivan sastav koji je trebao danas da dobije utakmicu, bez obzira što je rival bio Vranjska banja sa dobrim igračima. Mi smo prikazali, moram da kažem, u polju dobro igru, ali nismo imali završnicu sa Špicom. Još kad je počelo prvenstvo, tražili smo, nismo mogli da nađemo adekvatno rešenje i imamo problem sa realizacijom. Danas je, još uvek nije spreman, ali bez obzira mora je danas bolje da reaguje nekoliko situacija. Mnogo je vukao loptu, ne samo on i pojedinci, i neka se zamisle, a sa njima i ja, zbog ovakvih poraza kod kuće, moramo da sednemo i da nađemo rešenje ili ćemo se okretati mladim igračima i to je... Dobro, to je... peto kolo, ima vremena da se stvari popravi. Peto kolo, ali ja nisam navikao tako da radim i da tako... Mi ekipa igra, sešću se upravo, mi razgovarat ćemo i na tu temu.